I gde ste ljudi, dobrodošli u još jedan CSGO Skins video. Ljudi, rokamo skoro svaki dan klipove zato što je ostalo još malo dana do ovog novog update-a. Tako da ljudi, dajte da izudaramo što više lajkova je moguće, što više komentara. Hvala vam na podršci. Pre nego što krenemo sa videom, želim još jedan da vam kažem da ima još 4 aktivna giveaway i oni uskoro nestaju ljudi. Tako da čim oni nestanu dolaze novi i želim da vam se zahvalim na neverovatnoj podršci. Kogod da je u mogućnosti nek upadne na giveaway, makar ovaj od $2, imate od 5, 10 i 50, da uspem da prodržim saradnju sa ovim sajtom. Ljudi, kao što možete da vidite, apsolutno vas nema puno. Rokajte braćo, velike su šanse da dobijete, tako da šta da vam kažem, good luck. A ja u današnjem videu ću vam predstaviti novi event koji ne znam nija kakav je, sami ćemo proceniti, koji se zove Arms Race. Pre svega kako da dođete od tajne kutije, ja sam već izvalio, imate ovdje brojeve 3, 7, 2 i 5. Kada to ukucate, otvorit će vam tajni case koji iskreno i nije nešto, ali ovdje se nalazi Kalash Vulcan, Survival Knife Doppler, Sapphire OK i 5.7 Hyper Beast. Ovi ostali skinovi i nisu nešto. Jester nije toliko skup, pecnut ćemo jednom čisto, pecnut ćemo 3 puta čisto, vidimo da li će makar proći nož ili će ovo biti jako loše. Prvo otvaranje je jako loše, mada u prošlom klipu smo tako krenuli pa dobro završili, tako da nećemo da mračimo. Za sada ništa, ali nadam se da će dati nešto dobro. S obzirom da sam... Ajde, daću ti još jednu šansu. Daću ovoj kutiji još jednu šansu. Ljudi, ništa dobro nije prošlo, tako da moj savjet je da izbegavate ovaj case. Ajmo dalje, otvorit ćemo 5 puta da vidimo jel možemo dobiti nešto dobro. Ne znam, ovaj event mi nekako nije kao bilo koji prošli, jer brate bili su mnogo bolji skinovi, ali smo dobili rukavice, ok. Minimal wear $396. Pa iskreno ne trebaju mi, neću ih povući, ali otvorit ćemo još 2 puta kao što sam obećao. Ok, prošao je Gamma Doppler Hybrid 5.7. Nisam nešto zadovoljan. Mislim, ok, za Jester mod od $50 mi smo dobili rukavice, što je ok, znači može da se profitira. Idemo još jednom da vidimo da li možemo dobiti nešto dobro. Iskreno ljudi, moje mišljenje, ako vam ne otvori rukavice, teško da će ovdje nešto dobro pasti. No ajde, sljedeća kutija Run and Gun Case. Ovdje se nalazi Moto Gloves Eclipse i ovo ostalo. Šta je sa eventom, brate? Odvratni su skinovi. Ali ajde, otvorit ću 5 puta čisto da ispoštujem, ali baš mi se ne sviđaju skinovi. Šta je ovo? Prvo, puške su odvratne i bukvalno poenta ovog case je samo da se jure rukavice. Mislim, poenta svakog case se dobije, da se dobiju nož ili rukavice, ali brate, ok, Toy Box Factory New $100. Iskreno ljudi moji, ne sviđa mi se ništa šta vidim ovdje. Ajde još jednom, prošle su rukavice, ali mi ih nećemo dobiti, iskreno ljudi, shit kutija. Ovdje je Jester mode malo skuplji, otvorit ćemo 3 puta, ako ne bude ništa, ne znam šta ćemo raditi da Kraken, ali iskreno ljudi, ajde dobro, zaključit ćemo na kraju. $105 u minusu smo, 200, makar nož. Uj, iskreno, propast. Nož, dobre, može da se dobije nož, ali minimal wear $400. Ljudi, ne znam šta je sa eventom, iskreno. Marksman, $400 košta Jester. Ajde jednom, ok, ovo je već malo bolje. Prince, Butterfly Lore, Collation, rukavice, MK, Fade je ovdje. Ovaj nov Kalash, ovdje je situacija malo bolja, ali otvorit ćemo, ajde 3 puta boost. 4 puta boost i jednom Jester. Da vidimo, može preko boosta da se dobije nešto Kalash Ice Cold, ali ovo nije dobar flow. Da, ajmo dalje. Op, Factory New. Minimal wear, ok, može i na boostu da se profitira. Zadovoljan sam, ok, nije propast ko prošle kutije, Duality, AVP, mislim da ovo nije profit. Otvorit ću još jednom na boost
I onda posle toga ću opesnem Jester. Daj, nešto dobro. Valens, Famas, ne sviđa mi se ovo. Ajde jednom da pecnem Jester mode, samo da vidim ili ćemo dobiti neki nož ili princ. Jednom samo, ajde. Princ i rukavici mi da hromatika bereš. Dobro, Silent Strike case. Ok, ovdje je situacija već mnogo bolja i jača. Svem što je Jester, $1800, nećemo ga otvarati. Pokušat ćemo na boost mod da dobijemo neki nož ili rukavice. I da donesemo zaključak za ovaj case. Iskreno, baš i nisam zadovoljan, ali ono Olympus, ne sviđa mi se. Daj mi nešto, molim te. Ok, rukavice field tested, sviđa mi se. Leaded glass. Dobro, ako da još nešto dobro. Stani. Ok, ovaj event izgleda samo daje rukavice field tested, dobro. Daj mi nož neki. Daj mi nož. Zašto je rare nož na boost modu? Prizvo sam. Dobar. Lore Factory New $700. Ok, i ako prodam rukavice i ove rukavice, mogu da otvorim jednom Jester. Ok, ajde vidimo. Jester mod, jel se isplati ili ne? Očekujem 9 Bayonet Ruby. Molim te. Stani! Da sklikneš na lore. Za malo Gamma Doppler Phase 1. Dobro, ništa. Imamo još 8 puta šanse. Prvo, jesam ja to rekao 8 puta šanse? Retardijan sam, moram prestati da snimam klipove u 5 ujutru. Jao, za malo Talonite Fade. Iskreno, da sam dobio Talonite Fade, povukao bi ga. Iskreno povukao bi ga, majke i moje. Ajmo dalje. Ok. Može. Iskreno, može da se profitira. Field test $169. Dobro, ajde da ne odugovlačim, ljudi. Ajde da speed upujemo ovo, da vidimo da li je moguće sranje. Ok, došli smo do zaključka. Nemojte da speed upujete ovu kutiju i na boostu može da se profitira. Ljudi, zaključak svega ovog, sem što sam dobio 3 para rukavica, ok, verovatno bi neko stao, ali ja nisam zadovoljan i generalno Arms Race event mi se baš ne sviđa, ljudi moji, tako da jedino Silent Strike case da otvarate na boost i ovo ostalo izbjegavajte. Još jednom da vam kažem da koristite promo kod SPY, kliknete na ovdje ovaj zeleni plusić, ukucate promo kod SPY, idete Activate, imate karticu, tačnije vaše skinove kao što možete da vidite i kripto, ljudi moji dobri, i nemojte zaboraviti da učestvujete u giveawayu. To je bilo to za ovaj video, nadam se da ste uživali. Ako jeste, precite like, komentarišite ovaj video i nemojte zaboraviti da koristite promo kod SPY. Pratite sljedeći video ili oni tamo, povlačim nešto jako zanimljivo. To je bilo to, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!